Ćao Vlado, kako si, kako teku penzionerski dani? Iskreno odlično sam. Uživam u penziji, sad će puno ovo leto, tako pune 3 godine kako ne igram. Od prošlog septembra sam se kao vratio u košarku, iako nešto iskreno nisam imao želju se vraćam u košarku. Da li je došlo do nekog zasićenja, stvarno i slabije pratim ako gledam na TV-u. Imam neke svoje privatne biznise kojima iskreno uživam. Predao sam se tome, naravno uz porodicu, trudim se malo nešto češće da putujem. Ono što nisam imao vremena dok sam igrao, da uživam sa decom, taksiram popodne naravno na sportovi, manje više to je to. Tako da stvarno uživam. Ne nedostaje mi košarka, ali eto, vidjet ćemo koliko dugo. Pored svima poznatog 5 Seasons hotela za pse, znamo da se baviš i ostalim biznisima. Kako ti se dopada preduzetništvo i da li pronalaziš veze među sporta i biznisa? Pa dobro, za hotel, znači ja već imam sad skoro 8 godina i stvarno uživam radići tamo. Obožavam se i sam, imam 3 psa. To me stvarno smiruje, uživam da radim sa njima i generalno to je stvarno veliki plac gdje ima puno posla i ja stvarno ga sam održavam. Me mnogo smiruje, ali što kaže i godinama postaje sve teže i teže ili veliki plac u pitanju. Što tiče ovog neke veze među sporta i biznisa, pa mislim da uvek ima. Eto, ja sam imao prilike da igram i u inostranstvu i nešto kod nas dok sam bio mlađi, ali svuda je upleten taj neki biznis. Što tiče ili vlasnika klubova ili predsjednika, svi oni dolaze iz tih nekih sfera biznisa. Neko moje mišljenje da uvek, jer sam imao dosta i dobrih i loših iskustava, da uvek treba da gledaju, možda da angažuju neke ljude da budu spone između njih i terena, jer kao što se mi ne razumemo možda u njihov posao, tako se oni, da mogu da kažem, ne razumiju u sport, eto, što tiče ovog specifičnog dela košarke, ali opet mislim da ta neka spona između njih kao preduzetnika i nas sportista treba da postoji. Kako se ti snalaziš kada ti u kući zatreba majstor? Veoma dobro pitanje. Pa pazi, ono što naravno znam da popravim, ću se potruditi sam da popravim. Što tiče struje, nema šanse da diram struju, da petljam. Ok, naravno da odvrnem i zavrnem sijalicu, to je najmanji problem ako crkne, ali ovako da čačkam kablove, to me ne zanima, niti se trudim. A sve ovo ostalo, eto, što sam spomenuo, hotel za pse i vikendicu, to ima stvarno puno posla. I po dvorišti, oko kuće, oko hotela. I iskreno sebe sam iznenadio, to je bila korona, tad sam još igrao u Milanu. Kolima sam maltene pobegao od korone iz Milana direktno u vikendicu. I onda smo imali pauzu, boga mi 4-5 mjeseci, i onda sam krenuo da pravim svoju ogradu, jer sam kupio, tačno znam i brojku, jer sam se hvalio da imam 36 polja po 22 letve koje su bile oko 2,20. I onda sam nakupovao materijala, kupio sam bonse, kupio vrhunsku šafilicu, burgije, šafove, sve, i onda sam u Letnjikovcu napravio sebi kao mini radionicu i napravio sam celu ogradu oko placa. Stvarno sam se bio oduševio. Sjećam se, čak sam i menadžeru Miško Ražnatiću pozvao, rekao, evo, ako se ne nastavi sezona zbog korone, ne ginem, imam posla. Nije loše. Tako da, generalno kažem, sigurno da svako mora da nauči bar nešto to osnovno da radi po kući. Sad, moje iskustvo samo da ne volim da čačkam ništa oko struje i kablova. Da li misliš da je nešto poput Mostapa bilo potrebno Srbiji? Definitivno jeste. Kažem, svi mi imamo potrebu za nekim majstorima, ali ovo mislim da je odlična stvar i vrhunska aplikacija u smislu sve će biti na jednom mestu. Naravno, vi ste sad novi u ovome, još pokušate to da razradite, da prikupite što više majstora, ali odlično je sve možeš da klikneš na jednom mestu, opet vidiš zašto ti treba neki majstor, koliko je kvalifikovan, koliko je odradio poslova, naravno usluge, cenovnik, čak neki dobri komentari, loši komentari, ekohimi i tako dalje, tako da opet imaš neku bazu na osnovu čega možeš da se odlučiš. Ali sigurno da je odlična stvar, jer ovako opet svi tražimo, googlamo na preporuku, a danas stvarno naći, da kažem, kvalitetno majstor ili ne dobog ti stvarno treba relativno hitno da dođe neku roku od par sati, isto je stvarno teško. Ali evo, ja imam opet loše iskustvo, meni je dosta u stanu se manje stvari kvari, ali što tiče vikendice, koja opet pored Beograda,
Neće bilo ko tek tako da dođe zbog, ne znam, eto, jednog problemčića, nego čeka da se nakupe problemi, kvarovi i tako dalje, i onda kao ajde dođi pola dana da popravljaš sve. Tako da mislim da svakako fenomenalna ideja. Ko su za tebe majstori na terenu? Iskreno, znaš kako, svi govore da sve počinje od playmakera, jel ti, ali playmakeri imaju loptu u rukama. Ali mislim da su isto onako skriveni majstori, ono što sam govorio dok sam igrao, igrači koji jednostavno čine mnogo stvari, ali koji možda nisu onim statističkim parametrima u kolonama. Jer tu mnogo i utiče naravno i slačionica, ko drži slačionicu na okupu, ko radi te neke stvari, prljave stvari, isto na terenu dobre stvari, a da se kažem ti ne vidi da li je to skok, asistencija, nego da ako je on dobro odbranio, pa je ukrao loptu, dao nekome, neko je tako dalje dao loptu, ali je sve krenulo od njega. Tako da mislim da su oni, eto, što kažem po znacima navoda, majstori na terenu. Kroz karijeru sam imao prilike da igram sa dosta igrača, ali onako neko ko mi je ostao upečatljiv u memoriji je Viktor Hijapa, s kojim sam igrao u CSKA. On je bio pozicija 4, možda pokriva i 3, 5 ponekad kad je bilo neke specifične situacije, ali eto, on je dosta onako radio na terenu stvari koje, kao što sam rekao, koje nisu u statističkim kolonama i gde mogu da se uklapa, dosta toga radio za ekipu. I za kraj brzalica, za 30 sekundi nam nabraje što više majstorskog alata. Testera neka, bušilica, šafilica, klešta, brusilica, neki šarciger, makaze. To sad svi imam. Pa ne znam, to je to što mi treba.